Stanovnici naselja Crvena zvezda su se i danas okupili ispred gradske kuće u Nišu i tražili prijem kod gradonačelnika, do kojeg nije ni došlo. Prošle nedelje je pomoćnik gradonačelnika, gospodin Jovan Stojković, obećao da će struja ovom naselju biti puštena iz humanih razloga. Nažalost, do toga nije došlo, što je i rezultiralo novim protestom. Predstavnike naselja ovog puta primio zamenik gradonačelnika, gospodin Slavković. A evo i koji su dogovor postigli. Pa nismo postigli još nikakav dogovor, mi smo samo dali predlog da želimo da platimo dugovanje, da ne izbjegamo dugovanje i želimo da platimo struju, ali oni nam tražu neki milioni, mi te milioni nemamo. Koje nismo ni potrošili tu struju, toliko koliko oni to navedu. Šta je konkretno dogovorno? Šta vam je gospodin Slavković rekao? Obećao nam je da će u toku dana, a najkasnije do sutra, da pozove Igora Punovića i mene, da nađemo neko rešenje. Ali po priči njegove primetio sam da nema nikakve... Šta ćete vi da uradite? Mi ćemo sada da protestujemo tamo kod nas u našem naselju, da zatvaramo Južni bulevar, mi nemamo drugi izlaz. Već mesec dana nemamo struje. Do sada sam mogao da smirim ovi ljudi, od sada na dalje ne mogu više da ih smirim. Oni će sami to da radu, da sami blokiraju tamo Južni bulevar i da rešavaju se na svoj način. Ja više tu ne mogu ništa da preuzmem. Da li opština Palilula čini nešto po rešavanju ovog problema? Da li ste u kontaktu sa gospodinom Đunićem? Gospodin Đunić hoće i dalje da pomogne, hoće i dalje da plati da mogu 100.000 da im pomogne, ali u drugoj mogućnosti nije. Pozvao je svih ljude, znači iz ministarstva i ovo, pokušao na svaki način da pomogne ljudima, ali ne može, nije u njegovom mogućnosti, samo on da se bori protiv svih.